Ej, Kizo, a? Pa nikad, bre, nećemo spremiti ovu maturu, je. Znaš koliko ima da se gruntate, čoveče? Pa naravno da ti nećeš s ome, jer si glup ko novokomponovani stih, je. Ajde, kada ti? Ti se, bre, izgleda pripadu dočekivo na glavu tokom detinjstva ovako, a? Nemoj samo ti da mi kažeš, čoveče. Jel ti rekao psihologičar da si dragocen za medicinu, a? Kad smo bila na sistematskom pregledu, tražili ti na rentgenu mozak celo popodne, u dve smene, i lekari i arheolozi, a? Pa su ga našli na kraju, še? Pa našli su ga, ali tek doveče. A dobro, moj su bar našli, je. Kod tebe nije bilo osnova ni da se počne istraživanje. A šta, ako je neko, u krajnjoj liniji, ako je neko glup od nas dvojice, pa najgluplji si ti. Jesi ušao neki dan u telefonsku govornicu da se slikaš i to za džačku knjižicu, a? Pa ja sam telefonsku govornicu. Pa čoveče, lepo je pisalo automat, ima i uputstvo. Šta ti vredi uputstvo kad ne znaš da čitaš? Okay, a ja sam čitao biografiju na partijskom, a? Što lažeš, naučio si na pamet, ja sam te video u podrumu s malim Kizom tamo. Pa ništa, šap, malo Kiza, pa samo mi malo pomagao da uvežbam, da ne zamuckujem. Ma da znaš da čitaš, ti ne bi sedeo u govornici pola sata i čekao da izađu slike, čoveče. A ti kao ne bi čekao, a? Ne bi čekao. Pa jel ne liči na fotoaparat, jel ne liči, a? Kao ne liči, a? Koje si goveče, jer... Otkud bi na fotoaparatu slušalica dalo bu jedne? Pa to i meni bilo čudno malo, ali znaš... Liči, znaš kako liči, bre, kevi, ko plakat. I kad si pomenuo plakat, je li ideš sutra na stadion? A šo? Pa navijači sa severa se izjašnjavaju o plakatu, pa rekao. Idem obozno. A šta ti misliš o plakatu i to? Aha, misliš na plakat? Da. Pa ja sam šta protiv. Šta misliš o njemu, a? Protiv sam, naravno, mislim, to je neviđeno, sine, čito sam u novinama, pišu da je nedopustivo. Sve novine. Znači ti si ovako u načelu protiv plakata, a? Protiv. Nego da te pitam, šta je to plakat, a? Ma to ti je bre ono ko poster, ono za zid, razumeš? A, ono iz jukeboxa, a? Ma nešto slično je. Ej, stvarno si somnje. Slušaj, podhitno da menjaš baterije u glavi, je. Uostalom, sećaš kad ono profa iz odbrane pitao ko ima pušku s najvećim dometom u Evropi kad si bubnu Ljubiša, je? Pa nema. Ko? Pa Ljubiša. Čovječe, ima nos ko nos za burek, bre. Kad je bio u vojsci, pravili mu otvor na gas maski. ama, on te, bre, pitao za pravu pušku Some jedane. Stvarno ste somovi iz vas dvojce. Ne znaš ko je veći somo. Mali, nemoj da ti pohranim cipelu usta. Veliko licni si, bre, ne bi morao ni da dižem nogu sa zemlje. A, slušaj, mnogo visoko misliš o sebi, jesi čuo? Pa za vas dvojcu sam doktor, bre. Kevete, ja za kulise malo, ali da te čujem. A kad te nastavnica pitala šta je to seksi, si ti rekao da je to instrument, a? I to duvački, čoveč. Uve, a vam je fora, pa zbunio sam se. Mali, slušaj, bre. Ti si, bre, još piškio u krevet kad smo nas dvojica već uveliko virili kroz ključavnice. Čoveče, skidala je lak sa noktiju, odlepio se lesonica katedre. Nego, znaš šta je sad uradio malo pre? A? Šta je uradio? Sine, prosuo je kantu zejtina ispred kabineta za hemiju. Kemi, čoveče, dala mi keca, sve sam znao, e. Joj, kako sam se samo ovo... Šta je bre, Latice? Joj. Šta je bre, šakuka sam? Joj. Majka mu stara. Kako sam se samo ubio za malo da poginem, joj. Čekaj, kako bre? Iš, kako. Šta je bilo? Ma išao sam da uzmem onu menzuru u kabinet za hemiju i sumpornuć kiselinu. Joj, kako me bolio. Kakav mu je to sumpornuć kiselina, čoveč? Pojma nevam, to je neka sumporna kiselina sa čumurom, valjda, nevam pojma. I šta je bilo dalje? E, tako sam pao ispred kabineta i evo razbio sam glavu, vidi ovdje ovako, vidi ovdje. A, uči. Ne, gledaj dobro sa te strane, za ove strane podate. A kakva ti je ovo druga rupa? Izgleda da je neko prosuo punu kantu sa ulja ispred kabineta. A, o majku, baš bitange. Bitange, nego šta si, jel kako me boli. Jeli bre, a da te pitam je nešto, šta će tebi menzura i sumporna kiselina, čoveč? Kako šta će mi menzura i sumporna kiselina? Pa lepo bre, šta će ti... Isprobavam dejstvo isparenja na ljudsku psihu. Ujevo te, pa
Čekaj, bre, to je opasno, sine. Da pače. A je li ovaj, Latife, gde si bio za vikend sad? U Tetova sam bio, jo, kako me boli. Šta si radio tamo, majke ti? Ma kupio sam jedan mali plac, ima samo pet ovih... Jel, ara, misliš? Hektara. Jebote, čuču, dakle ti lova za toliku zemlju? Iz kasice prasice. Štediša sam, crtam, pišem. A šta ti pišeš, majke ti? Kako šta pišem? Pa lepo, šta pišeš? Pa čekove, kako me boli ovo. Čekove? Sa pokrićem? A majok sa idrizom. Kad ne znamo šta da radimo, mi pišemo čekove i kupujemo zemlju. Može i gotov novac. Čekaj, nije mi jasno ovo. Odakle ti bre tolke pare bre? Samo bre nešto muvaš, marke, dolari. Šalju mi braća iz Amerike. Njih osmorica ima. Šta rade tamo je? Otešli da studiraju. Ili da ne šalju možda pare od njihovih tih stipendija? Tamo. Nego šta? Znaš li ti koliki je to univerzitet? Koliki? Koliko tamo ima studenata? Koliko? I koliko je to stipendija? Pa koliko? Kad preračunaš mislim ovako sve. Pa dobro, a kakvi su studenti? Još se me boli ovo ipak. Jeli ćeš, ma pusti to, zaboravi na bol. Dobro. Kakvi su studenti, a? Odlični su studenti. Ovaj najmlađi je ovako malo popustio, ali je samo jedan put pao. Zaboravio da izbriše otiske prstiju, ali sad je sve u redu kao da ništa nije ni bilo više sa prstima. Da, čekaj, nego, znaš što me zanima? Interesuje me šta ćeš ti da radiš s tolkom zemljom, a? To zasadim cveće. Koje bre cveće? Koje cveće, kako koje cveće? A bulke? Bulke? Što bulke, čovječe, to ne možeš da prodaš, bre. To slabo ide, osim toga, od toga, bre, mnogo boli glava, je. Jo, kako me boli, znam da boli, joj. Celo polje ću da zasadim sa bulke. Ali čovječe, pa tamo više neće moći da se živi uopšte, bre. Da pače, pa zato i sadim. A kad svi odu, onda ću da pokosim i da pravim ikebane. Kakve bane? Ike bane. Ti slaši mletki roj, kiš za rok. Ivo Farminke, bato beli ste. Ivo Doriko, Ivo Farminke na val. Ivo Farminke, zlatni lančići, evo srebrni zlatni lančići, evo narukvice, evo Farminke. Kezo, jesu ovo Ljubiša i Siniša? Jesu, Kevemi, čovječe. Pa ne moš bre da izađeš da prošetaš, a da ne naletiš na njih ulicu, opet nešto rmbaju okolo. Ljubiša! Jo, Siniša! Pa evo i ovi naši bacu iz dola, to ste vidi. Jo, pa dje ti bre, makijom ga nabije, di ti boš mi, a? Evo se bereš budalo bre. Pa to je? Šta je, bila tvoj ljubi rođendan, pošli smo na kupinu poklon. A gde ste pošli? Pa u robnu kuću, gde bi, nemo se bereš. E, pazi, ima mnogo murije tamo. Malo pre smo Ljubiša i ja kupovali na bižateriju. Sve se moji tamo... Evo, zlatni lančići, kupite, obradujte ženu za 8. marta. Davali, ješi... Šta pričaš, bre, čovječe? Šta pričaš, bre? Znaš da je prošao 8. mart? Pa ka pre majke mu ga nabije? Ma prošao, bre, prvi višim... Ima, bre, više od 10 dana. Ima, bre, što? 10 dana najmanje ima. Evo, zlatni lančići, zlatni lančiće, obradujte ženu na 1. maj. Pa čekaj čovječe, kako bre, pa to je praznik rada bre, a ne praznik žena bre. Pa ne mogu bre da povatam više, a kad budi izađem, neki praznik. Dogodi ovoliko praznika, mi cigari, bato, nema da brinemo, je bez ti bato. Je li bre cigoljeri, odakle vam toliko zlata? Pa ne, tu smo farmali, a ne, tu i pravo. Odakle, što ste te pitao? Da nam ljati ti ispod cene. Nije teo da kaže odakle, i to sam ne. Ma ko zna čovječe odakle, ne trguje bre s tim zlatom, ko s hamburgerima. Samo vadi bre, ne znaš odakle. Dobar dan, bre. Liču kartu, moram. Au, bre, pa nema. A može vozačka dozvola, bato? Može. Ej, nema mi to. Dobro, imaš neki dokument pri sebi? Imamo ovu logaritamsku tablicu, ostala mi sa časa. Izvadi na uveđaj. Pa, izvolite, evo. Sad si se izvukao, ali sledeći put. Da nalepiš sliku, je li jasno? Jasno. Jasno, hvala. Što je to?
To je redi toliko zlata. Pa, znaš šta, nije to zlato od drugog, to je srebro. Što je tako žuto? Pa, od tajele ubajatilo se. Da, je ubajatilo se. Pa, jeste, nešto imate. Ja, zvojite. Zvojite. Šta je sa vama? Pa, ništa. Ništa, ništa. Daj liču kartu. A ja sam zaboravio kući. Mislim, ostalo mi na klaviru, baš sjećam se kad sam vežbao. Na klaviru, da, jutros. Dobro, ali drugi put nosi, nemoj da te predvodim u stanicu, je znam. A, poneću, keve mi je, poneću. Nosit ću je kop privezak za lančić, evo, tu ću da nosim. Aj, zdravo. Uđenja. E, Kizo, otkud tebi lična karta, keve ti? Kako otkud, bre, sume? Pa znaš da ih imam 6 komada, je. E, odakle ti je, sume? Kako odakle mi? Pa napravio, bre.